sva želje. Findomestic cash krediti bez troška naknade do kraja jula. Findomestic banka, deo BNP Paribas grupe. Uživajte u Katalini Junior. U promotivnim pakovanjima pronađite 3 Disney sličice. Aj povedeš. Ajde, pričaj nešto. Ajde, dođi vam. Pošalji ovdje jedan poljubac. Ovo se vidimo. Ajde ti, Jogi. Gledaj, Jogi. Jogi, ide ti. Tako te vidimo. Čekaj, niste upalio. Čekaj. Odvidi.